U Srbiji posluje oko 120 francuskih kompanija. Kako to naši mladi mogu doći do francuskih poslodavaca narednih dana? Mladima, ali onima malo manje mladima, savjetujem da pogledaju na sajtu francuskanedelja.rs i da pristupe online sajmu zapošljavanja, gde će pronaći oglase za posao brojnih francuskih kompanija iz najrazličitijih sektora, od, banaka, Crédit Agricole, do, recimo, preduzeća Suez, koje počinje da zapošljava u Srbiji. Setit ćete se, to je onaj projekat koncesije za spalionicu u Vinči. Tako da imaće priliku zaista da i nađu posao, ali imamo i oglase za studentske prakse, jer želimo da što ranije uvedemo mlade upravo u taj poslovni svet. Za njih organizujemo i Skills Lab, edukativni kamp pod pokroviteljstvom Schneider Electrica, gde će studenti moći da zavire iza one druge strane zavese i da otkriju kako to funkcionišu velike svetske korporacije, u ovom slučaju, kako rekao, Schneider Electric, jedna od najvećih svetskih IT firmi Atos i naravno Suez, koji sam već spomenula. Nadamo se da će neko zaista i dobiti u narednih 7 dana posao, a organizujete i veliku privrednu konferenciju, ali posvećenu transportu. O čemu je reč? Konferencija se zove Innovating Mobility Powered by Airbus, malo na engleskom, iako smo Francuzi. Konferenciju organizujemo u saradnji sa francuskom ambasadom. Pitanja transporta su danas od ključnog značaja. Evo vidite i sami kakve su gužve u Beogradu, takve su gužve svuda u svetu. Danas pitanje transporta nije samo kako doći od tačke A do tačke B, već kako doći na najprijatniji mogući način od tačke A do tačke B uz najmanju moguću emisiju štetnih gasova. Tako da ćemo imati preduzeća od kojih neka još ni ne posluju u Srbiji, koja će ovde da nam pričaju o svojim najinovativnijim projektima u svetu i prosto da našim lokalnim samoupravama, gradu Beograda daju neke ideje o tome u kojem bi se pravcu razvoj transporta mogao da kreće, tako da imamo preduzeća poput, kako rekoh, Airbusa, Thalesa, Alstoma i tako dalje, koja će da nam daju neke ideje. To je budućnost, ali upoznaćemo se i sa francuskim umećem življenja. Biće organizovan sajam Bonjour France. Šta to znači i gde? Ove godine po prvi put, ja se nadam da će on postati tradicija, na platovu ispred Rajićeve, ceo dan, u subotu, otkrićete različite francuske proizvode i usluge, ali i proizvode inspirisane francuskom. Tako da, eto, dođite, recimo, škola Maša Mandić iz Pančeva za decu sa posebnim potrebama, predstavit će svoje rukotvorine koje su baš inspirisane francuskom, ali naravno imat ćete prilike i da otkrijete neke od najtradicionalnijih francuskih proizvoda, od, recimo, automobila Renault, pa do predpremijere jednog brenda koji dolazi u Srbiju tek sredinom decembra, koji je najveći distributer sportske opreme na svetu, francuski Decathlon.